je pesnik to da kaže, to ćemo čuti tokom emisije. Baš. Jer je to... Bravo, Đeri! Marina, izvoli se. Značajmo publiku. Bravo, bravo, dobro mi došao. Izvolite, sedite. Dobro mi došla. Bravo, Mina. Dobro. Bravo. Bravo. Dobro došla. Bravo, Ćiro. Ćao, ćao, ćao. Verujem da si podelio sa Vanesom dosta druženja. Drago mi je što i njegove pesme koje... Dajte, pa svi me obtužuju lažno. Da su... Može. Vanesa, šta slušamo? Može. Minut po minut. Minut po minut i Vanesa Šaškić. U noći vraćaš i dugove moje plaćaš, ženo, ženo. Oni su mene pitali, znaš ti to... A sada da pogledamo šta nam preporučuju iz firme Veka. Oki Boki Flips, neko ko ima sjajnu slatku devojčicu kod kuće i koja će se oduševiti sa Flipsom. Izvali.